Milomir Marić, Deca komunizma 2, knjiga koja je promenila sve. Kultni jugoslovenski bestseller. Ljudi novog doba. Šišanje u Brčkom. Pitao sam Mihajla Švabića kako je izmislio i organizovao naše prve omladinske radne akcije. Imao je 16-17 godina kad je uzeo učešće u jednom kafanskom razgovoru o politici u predratnom Aranđelovcu. Otvoreno se i bez pitanja deklarisao za revoluciju. Bezuspešno su ga odvraćali snagom vojske. Ma kakva vojska, to su radnici i seljaci u vojničkim uniformama. Kad bude došlo vreme, oni će oružje okrenuti protiv buržoazije. A kralj, pitao ga je zapanjeni otac, kralja ćemo dubijemo, pukleša Marčina. Ti dubiješ kralja, božja ti majka. Ovaj smeli istup Mihajla Švabića protumačen je vrlo izraženim hajdučkim poreklom. Deda po majci mu je bio otpadnik od monarhije i njenih zakona. Dok je bio na robi, Švabić je u odsustvu na 6. zemaljskoj konferenciji Skoja 1940. u Zagrebu izabran za člana CK, a na kraju druge ratne godine u Bihaću postao član sekretarijata. Strana 10. Posle oslobođenja bio je rukovodilac različitih rangova. Još dok smo bili u Bosni, voleo sam radne akcije, iako se njima CK Skoja nije neposredno bavio. Davali smo samo liniju i direktive, a prva prava jugoslovenska radna akcija bila je tek izgradnja pruge Brčko-Banović. U sekretarijatu smo radili po sektorima. Moj je bio radnička omladina i radne akcije. Ideja za saveznu radnu akciju proizašla je iz jednog obilaska lokalnih radnih akcija u Vojvodini. Istovremeno spremali smo neki izveštaj i stavili radne akcije na plenum USAO-ja. Moje zaduženje bio je taj referat i kad sam sve sabrao, ispalo je stotine hiljada radnih dana, hiljade omladinaca. Palo mi je na pamet da se sve to skupi na jedno mesto i napravi nešto veliko što će da ostane. Inače, ovde opravljen most, onde zakrpljena škola. Sve su to bile akcije pojedinačno malog značaja i jedva da će biti upamćene. Mislio sam kad već radimo daj da bude nešto veliko. U vreme kada porušena pruga Beograd-Zagreb još nije bila opravljena, kad je bilo uništeno i ono malo puteva i pruga i kad je glavna parola bila obnova zemlje, mi smo rešili da pravimo novu prugu. U vladi je došlo do velikog otpora. Prvo, trebalo je dosta para. Međutim, Tito nas je podržao. Video je u omladinskoj inicijativi nešto više od samog materijalnog efekta. Tako smo počeli izgradnju pruge Brčko-Banovići. Otkud baš ta relacija? Tražili smo šta ćemo da radimo. Važno je bilo samo da bude nešto veliko, ekonomska, ali iznad svega politička akcija. Direkcija za gradnju u Ministarstvu železnica nam je, zavisno od objekta, tražila 50, 100 ili 1000 omladinaca. Pitao sam treba li negde 50.000. Odmahivali su glavom i bilo mi je jasno da na obnovi ne može da se izvede takav poduhvat. Imali smo ideju da napravimo jedan sanatorijum. Strana 11. Planina Zlatar mi u sećanju ostala još iz ratnih dana. Bili smo u neprilikama, ali sam i tada mislio kako je to lepo mesto za sanatorijum. Jedan član našeg odeljenja dobio je zadatak da po snegu ode na Zlatar i obiđe teren. Pokazalo se da ni izgradnja sanatorijuma ne može da zaposli željenu armiju omladinaca. Tražili smo onda neke poduhvate u rudarstvu, ali nije išlo. Ideju da se napravi pruga od Brčkog do Banovića i omogući optimalna eksploatacija uglja, čuo sam od pomoćnika ministra rudarstva Tadije Popovića. Da li je on to smislio ili neko drugi, ne znam. Uglavnom, saglasili smo se da je to objekat koji zadovoljava naše potrebe, iako smo svuda nailazili na nevericu. Gde, kako i čime za 5-6 meseci da napravite prugu? Znate li vi uopšte šta je pruga? Stvarno, pojma nismo imali. Od vas se niko nije razumeo u važeće standarde za građenje pruga, niti u železničku problematiku. Ma jok. Pre rata sam negde pročitao vest da su Rusi u Sibiru sa 200.000 ljudi za 14 dana napravili grandiozno dugačak kanal. Računao sam, pruga je duga 20 km i ako se bukvalno na svakih 10 metara stavi dovoljno ljudi, može da se napravi za 10 dana. To mi je bila glavna argumentacija, a inženjeri su se smejali. Moram da kažem da je samo Milenko Jakovljević, ondašnji pomoćnik ministra saobraćaja, u nas donekle imao poverenja, pa je pravio neke predračune. Doduše, mnogo smelije i optimističkije nego što se posle u realizaciji pokazalo. Na kraju, naišli smo na razumevanje i samog Tita.
Rato Dugonjić ga je kao sekretar CK Skoja redovno izveštavao. Niste lično sretali Tita u to vreme? Ne, viđao sam ga svakako, ali nisam ja s njim razgovarao na tu temu. Vezu je održavao Rato preko Đilasa, koji je u politbirou bio zadužen za rad sa omladinom. Strana 12. Oni koji su rukovodili privredom, predsednik planske komisije Andrija Hebrang, bili su žestoko protiv. Ako se isključi politički moment, potreba mobilizacije omladine i nužan prelazak s ratnih na mirnodopske zadatke bilo je stvarno besmisleno praviti novu prugu kad već stare nismo opravljali. Na sve otpore odgovarali smo još jačim pritiskom. Na nekom plenumu USAO-ja na svoju ruku smo proglasili da pravimo veliku omladinsku radnu akciju. Tito je u novogodišnjoj poruci pozvao omladinu da radnim akcijama pomogne obnovu zemlje i mi smo svoju nameru protumačili ostvarenjem te njegove ideje. Na plenumu USAOH-a bio sam delegat centralnog odbora i lepo smo se dogovorili da se u rezoluciju unese da će se toliko i toliko brigada iz Hrvatske uputiti na izgradnju pruge Brčko-Banovići, iako još nismo bili ni blizu usvajanja odluke da se pruga gradi. I u Ljubljani smo isposlovali nešto slično. Kako je bilo sa brigadirima? Jeste li se morali pozivati na autoritet CK Skoje ili su dobrovoljno pristajali? Samo najbolji omladinci koji su to zaslužili radom na lokalnim akcijama mogli su da dođu na centralno. Tako to nije bila prisilna, nego prenagradna mobilizacija. Nikakvog zabušavanja, pretpostavljam, nije bilo. Ma hajte, ne može se zabušavati kad se svi takmiče ko će više i ko će bolje. Za sitnu nedisciplinu se odlazilo na četnu konferenciju. To je bilo ubistveno. Ako se nešto krupnije zgreši, ide se kući. Vratiti se kući, isteran s radne akcije, to je bila bruka od koje veća nije mogla ni da se zamisli. Ne vjerujem da je baš sve išlo tako glatko. Razume se, bilo i problema, nisu hteli da se šišaju. Nisu im zapravo ni bile duge kose, normalne, ali lekari su tražili obavezno šišanje do glave jer je postojala opasnost od epidemije tifusa i zbog vašiju. Strana 13. U vrlo lošim smeštajnim uslovima skupilo se nekoliko desetina hiljada ljudi i jedna od glavnih mera zdravstvene predostrožnosti bile je šišanje i zaprašivanje DDT-om. Neke brigade su lako pristajale, ali neke nisu htjele ni da čuju. Slovenačke brigade su čak istakle svoje parole. Devojke su vikale, ne damo da se naši momci šišaju. Govorili su kako kod njih nema vašiju. Došla je jedna brigada iz Bihaća, izraziti ustanički kraj, a rat je tek bio završen. I neće da se šišaju. Ide prvo Batrić Jovanović da ih ubeđuje. Ne vredi, vrati se. Ide onda Ico Blanuša, koji je bio komandant glavnog štaba. Počeo je pravi bunt, revolt, a mi smo se svi bili ošišali. Za primer? Za primer, nego šta? Nije bilo napred, nego za mnom. Vidim uzbuna, odem na stanicu u Brčkom, vri nezadovoljstvo. Popnem se na neku ogradu, skinem kapu da vide da sam ošišan i kad se masa utišala, otprilike ovoliko sam im rekao. Ja sam član CK Skoja. Naređenje je da se iz zdravstvenih razloga svi brigadiri šišaju. Ajde, Skojevci, napred na šišanje. Nastala je tišina. Skojevac je ko vojnik, gore od vojnika, fanatik. A sada se javlja CK Skoja i traži od njega da se ošiša. Samo da je neko uzviknuo ua, verovatno bi to masa prihvatila. Tek jedan se javi, pa kad nam naše rukovodstvo kaže, ajde. I sede. Bilo je jedno 20 brica s mašinama, prođe prva mašina, ukaza se beli trag preko glave i nastade smejurija. Počeše da se otimaju ko će pre da se ošiša. Koliko je bilo brigadira? Negde oko 60.000, ako ne i celih 80. Sad se više ne sjećam. Znam samo da smo morali dovesti 50% više omladinaca od prvobitnog plana. Radni problemi su bili u tome kako sve to savladati goloruk, zatim smeštaj. Nismo imali ni šatora, ni baraka, pa odbrana od bandi. Strana 14. Rat je završen u maju 1945. a mi smo nepunu godinu kasnije započeli radove. Bandi je bilo i ustaških i četničkih. Upali su nam u jednu brigadu u Bukviku, izudarali neke devojke i odneli pisaću mašinu. Plašili smo se da ne dođe do nekih ubistava, pa smo zamolili generalštab da nam pošalje po 10 pušaka i puškomitraljez na brigadu i po jednog podoficira jer ćemo da organizujemo predvojničku obuku.
Počela je pucnjava okolo. Jednom je napadnut kamion uprave gradilišta i ubijen šef obezbeđenja kad je preko Majevice išao za Bukinju, ali u brigade više nisu smeli da nam upadaju. Na koliko su se mijenjali brigadiri? Smena je bila 2 mjeseca, veliki broj se vraćaju i u treću smenu. To je tek bio ponos. Dolazio je kao ratnik, prvoborac. Radovi su počeli 1. maja 1946. jer je odluka o gradnji pruge doneta samo mjesec i pol pre početka radova. Projekti, smeštaj, ishrana, zdravstvena zaštita, sve do pošte, našeg lista i radija, imali smo radio stanicu, sve je držala omladinska organizacija. Akcija je trajala do 7. novembra, dakle 6 mjeseci. Nije bilo bolesti i tako tih stvari. Na pruzi Šamac-Sarajevo bila je velika epidemija tifusa, dizenterije i, nažalost, 10 mrtvih. Na Brčko-Banovići nismo imali epidemija. Nesreća je bilo, ali ne na radu. Saobraćajnih nesreća, ispadanje iz kamiona, nediscipline, sve do kupanja i davljanja u reci. Brigadiri su se kladili ko će se prvi popeti na banderu. Pobjednik je poginuo od udara struje. Jedan brigadir se popeo na neku gomilu naslaganog kamena ispod dalekovoda i motkom dirao žice sve dok nije pao mrtav. Dolazili su uglavnom sa sela i električna struja ih je izazivala kao vanzemaljsko čudo. Ko je bio komandant omladinske radne akcije Brčko-Banovići? Strana 15. Ja sam rukovodio ispred CK Skoja i mnogi su ubeđeni da sam bio komandant. U stvari postojao je štab omladinskih radnih brigada, a komandanti su bili Ico Blanuša, Batrić Jovanović, Borivoje Jeftić. Na Brčko-Banovići sam bio pomoćnik načelnika uprave za gradnju pruge, načelnik je bio Anton Hubner, jedan inženjer sa železnice. Kao ovlašćeni politički poverenik, vi ste verovatno smišljali parole u stilu mi gradimo prugu, pruga gradi nas. Mnoge parole su spontano nastajale, neko bi ih smislio, a ako su bile uspele, one su se primile. Mi smo u CK Skoja smišljali druge parole. Naprimjer, stara guma, nova obuća. I to je bila jedna od akcija našeg odjeljenja. Skupljali smo stare gume, hartiju, trebalo je da rade fabrike, a uvoza sirovina nije bilo. Dokle ste se bavili radnim akcijama? Do kraja 1949. godine. Izašao sam iz CK, nisam više bio mladinac, i dobio sam nove poslove i zadatke. Izabran sam za ministra građevinarstva Srbije, onda sam otišao za sekretara Gradskog komiteta partije Beograda, pa sam se u srpskoj vladi bavio budžetom i financijama. Kasnije i investicijama. Postao sam potpredsjednik vlade za privredu. Jeste li se dovoljno razumjeli u stvari za koje ste bili glavni i odgovorni? Ni za šta ja stručnjak nisam bio, ali za sve sam učio i pitao one koji znaju. U tom periodu bilo je sigurno i ljudi koji nisu htjeli da slušaju stručnjake i samouvereno su radili ono o čemu najčešće nisu imali pojma. Da vam nešto kažem. U mogućnost izgradnje pruge Brčko-Banovići vjerovao je u Jugoslaviji bukvalno jedan jedini inženjer. Svi drugi mislili su da je to utopija, naivna fantazija. Ovome Hubneru, kad je primio zadatak i izašao iz kancelarije ministra železnice, jedan stari inženjer je rekao: jesi li ti lud, to će deca da se igraju. Strana 16. Na tome će da propadnu, a ti ćeš da ideš na robiju. Stručnjaci su zapravo bili nerealni. Okvir njihove realnosti kretao se u onome što su oni dotle znali. Stari iskusni inženjer koji je pre rata gradio pruge poručuje da će nas poljubiti tamo gdje nas ni majka nije ljubila ako prugu Brčko-Banovići ikada završimo. Posle mu je neko od naših, pošto su radovi odmakli, napisao pismo u kome ga je pitao da li da se kupamo ili može i bez toga. Ono što je mnogima izgledalo kao avantura nestručnjaka, zasnovana isključivo na želji za nekom brzom političkom afirmacijom, pokazalo se kasnije sasvim realnim. Na otvaranju pruge Brčko-Banovići sigurno je bilo kao posleratne pobjede. Nego šta? Prošli smo prvim vozom natovarenim ugljem u Banovićima, došli u Brčko, odakle je voz posle mitinga ispraćen za Beograd. Na željezničkoj stanici opet nas je na mitingu čekala masa sveta. Veliki grumen uglja, koji je tokom celog puta stajao napred na lokomotivi, odneli su u Beli dvor da ga poklonimo Titu. Zadatak je izvršen. A pred kraj septembra bile su počele kiše. Kako nisu napravljeni potporni zidovi, zemlja je krenula s jedne i s druge strane na tunelu na prevoju Kiseljak i zaravnila ga.
Bila je to prava tragedija. Ako ne prođemo prvim vozom i ne donesemo grumen uglja kako smo obećali, ko će povjerovati da je pruga uopšte napravljena? Pogotovo što je i onako bilo mnogo priča da je sve propalo. Razne je bande još bilo, to je 1946. godina. Nismo mi ni stigli celu prugu da završimo, bilo je ručeva. I na autoputevima ih danas ima. To su neprijatelji koristili da godinama pričaju kako je sve zatrpano i kako od pruge nema ništa. Strana 17. Nije bilo u pitanju samo omladinska čast. To je prvi veliki poduhvat nove Jugoslavije. Svet se pitao da li će Tito, koji je tako hrabro vodio partizane, umeti da organizuje državu. I pojavio se tada problem tih 200 metara zatrpanog tunela na Kiseljaku. Prebacili smo minersku brigadu sa najvećeg tunela na Majevici. Uleto je probušen i ja sam odmah na zboru rekao da Majevica više nije brdo nego rupa. Bio sam bolestan od gripa, kad sam čuo kako mi ispod prozora jedan inženjer dovikuje: Majevica više nije devojka. Tako je bilo.